Sa nama je gospodin Miloš Živković, ugostitelj sa Tajlanda ili ugostitelj iz Tajlanda. Sad zavisi iz koje perspektive gledamo. Pre svega, Miloše, dobro jutro i mnogo ti hvala što si došao u ovo rano jutro da podeliš sa nama životna iskustva. Dobro jutro, Jovane, čast je biti ovde i biti vaš gost. Fenomenalno. Ja sam siguran da imamo dovoljno vremena za jedan lep razgovor ovako. Pre svega, ti nam dolaziš iz Tajlanda, sa Tajlanda. Šta je pravilno, iz Tajlanda ili sa Tajlanda? Možemo reći i iz i sa. Dobro, okay. Znači ja ne grešim. Kad kažemo vezano za Phuket, koji je ostrov, onda kažemo sa. Dobro. Sa Phuketa. Ajmo, sa Phuketa. Dakle, sa Phuketa, sa Tajlanda. Došao si nazad u Srbiju preko Smedereva, je li tako? Tako je. Smederevo je moj rodni grad i uvek je lepo posjetiti svoj grad. Posle 3 godine, eto, to je nešto bilo fascinantno za mene, nisam planirao je, to je bilo možda 5-6 meseci da ostanem, koliko da dođem posle za odmor. Međutim, desilo se šta se desilo, COVID i sve ostalo što je propratilo, tako da, eto, konačno kući. Silom prilika, srećom ili nesrećom, eto te nazad u Srbiji. Ajde sad, pre nego što krenemo sa tvojim iskustvom i sa onime što si radio, zašto si ti napustio jednu ovako lepu, perspektivnu zemlju koja je jednostavno perspektiva za mladi svet? Eto, jeste da nemamo more, nemamo plažu, ali ti si odlučio da odeš iz Srbije na jedan daleki Phuket, dakle Tajland, za koji možda ljudi nikad nisu ni čuli, a siguran sam da većina Tajlanđani ne znaju za Srbiju. Zašto si ti otišao iz naše zemlje za Tajland? Iskreno nisam čuo ni ja dok nisam otišao tamo. Dok nisam dobio ugovor i kartu gde je pisalo da letim za Phuket, tek kad sam ja onda pogledao na mapi gde je stvarno Phuket, onda sam shvatio da je Tajland odmah pored Vijetnama, a Vijetnam svi znamo iz filmova, da. Bili smo na nekoj žurci, to je bila ekipa koja je radila u Grčkoj 2015. godine, 2018. smo se ponovo sreli i pričali o ko će gde da ide dalje. Drugarica me je spomenula da ide na Tajland i to je meni bilo kao, tad sam imao 28 godine i bilo mi je ok, ili sad ili nikad. I ubrzo posle toga poslali smo mail kompaniji, kompanija je rekla ok, super, deluješ fino, ideš za 10 dana. Ja sam već imao posao ovde, već je bilo neka stabilnost u Beogradu. I ti si odlučio da sve to zanemariš i da odeš na daleke pute. Tako je. Tako je, sve se to prelomilo u roku od 2-3 sata, ja sam odlučio da idem tamo, spakovao sam se, onda sam otišao kući u Smederevo, ponosio sam one torbe velike, ja kažem, mami, mama, slušaj, ja idem na Tajland. I ona je ovako gledala, pošto sam, eto, veliki period života prvo u pozorištu i uvek sam se šalio s njom i ona nije shvatila da je to iskreno, da je to ono na šta idem ja. I kad sam je rekao, ona je rekla važi, sve dok nije videla kartu i dok se ja nisam spremio i onda je tu bilo malo i emocija, eto, spakovao sam se, otišao. To, sav taj put koji je do tamo isto bilo fascinantan, pošto mi kad smo došli, oni su rekli, vi ste unapređeni u prvu klasu, to je nama tek bilo, buf. Tako da, ceo taj put do tamo i posle šta se dešavalo je bilo, wow, filmski. Evo, naši gledalci upravo imaju prilike i da pogledaju neke slike sa Tajlanda. To je jedna turistička zemlja, je li tako? Tako je. E sad, u čemu se razlikuje Tajland od Srbije? Evo, recimo, Tajlanđani od nas ovde, Balkanaca, osim o tome što imaju plaže i tako dalje. U čemu je razlika u mentalitetu? Mentalitet, pa možemo reći da je to je tropski kraj, da? I onda samim tim ljudi su daleko opušteniji, smireniji. Eto, šta je mene privuklo, evo možete da vidite plažu, kao prvo nema snega. Eto, to je bila jedna od stavki što sam ja uvek zamišljao kad sam bio mali, da živim negde pored mora, samo ja sam negde u glavi imao Miami, da? A ne Tajland, ali eto, šta je tu je, i dalje se na Tajlandu mentalitet jako drugačiji nego što je ovde. Nema svađe, nema buke, nema dreke. Čak i kad se vozi u saobraćaju, to je... Ja imao sam priliku juče da se provozamo
kroz Beograd, potpuno drugo. Prvo, nema sirene, drugo, nema pretnje, treće... Jer ima rupa, na pukotina na ulicama, na putevima. Nema, što je mene fasciniralo. Drumovi su kao staklo ovo ovde, tako da, eto, super. Super, super, što se tiče puteva, što se tiče ljudi, komunikacije, jako su državljubivi, posebno kad vide neko ko je stranac, odmah su prijatelji s nama, tako da fino je. E sad, ti si i dolaziš iz ugostiteljske grane, 3 godine si proveo u jednom velikom lancu hotela, i jednostavno, taj period korone, pretpostavljam da je za sve bio veliki šok, došlo je i do sigurno i do gubitaka radnih mesta i tako dalje, ali ti si izdržao i snašao se tamo. Kako si se ti snašao, kroz šta si sve prošao i kako je moguće da jedan stranac iz Srbije opstane tamo kada su svi gubili poslove? Mogu reći da sam imao sreću, pošto baš kada se desilo COVID, mi smo odlučili da razvojimo jedan veliki hotel u 2 manja, tako da sam bio u obe ekipe, i u prvom i u drugom hotelu. Tako da nama generalno nikad posao nije stao, mi smo još više radili što se tiče COVID-a, baš kad je COVID bio, tako da smo uvek otvarali, zatvarali hotel, to je 3 puta smo mi imali lockdown na Phuketu. Tako da, eto, uvek je bilo nešto zanimljivo i uvek bilo nešto da se radi. Poslednji hotel gde sam bio vezano za COVID imao 6 osoba. To je neki kapacitet od 2000 ljudi i mi smo nas 10 bili zaduženi da održavamo sve to da bude u redu. Što se tiče života na Tajlandu, da li je istina da na Tajlandu ima mnogo stranaca, evropljana, amerikanaca koji su recimo u penziji i odlučili su da se presele na Tajland zbog, a jednostavno zbog boljeg i jeftinijeg života? Kakav je život na Tajlandu? I lepog života. Eto, postoje par onako glavnih turističkih atrakcija kao što je Phuket, mada na Phuketu su dosta mladih, isto možemo da vidimo. Onda imamo Bangkok, onda imamo Pataju. U Pataji možemo da vidimo dosta starijih ljudi koji žive tamo, koji su odlučili da pomere sve i da se presele, da odu u penziju na mesto kao što je Pataja. Pre COVID-a to je bilo urnebes mesto, evo sad se malo smirilo pa se krenulo da se obnavlja. Onda imamo Chiang Mai skroz gore. To je isto fino mesto, drugačije je klima nego kao što je na Phuketu, nije toliko toplo. Znači, Tajland generalno je idealno mesto kada se penzionišeš i ako imaš dobru platu. Tako je, slažem se. Da odeš tamo i da živiš i uživaš u tim nekim, neću da kažem, poslednjim godinama života. A da li je to stvarno tako? Dakle, evo, kakav je život? Da li je skupo živeti na Tajlandu? Koliko košta, recimo, jedan apartman ili, evo, poređenje cena radi? Recimo, za ukupno. Dugo nisam bio ovde, tako da ne mogu da sudim vezano za cene. Drugarica mi je prije nekada rekla da je platila stan 450 evra, to što je za mene bilo malo wow. Cene su, pa recimo, relativno slične kao i u Beogradu. Naš stan, mi koji imamo 2 sobe, 2 kupatila, kuhinju i 2 terase, plaćamo samo 200 evra. Tako da ovde za te pare nisam baš siguran da može da se nabavi, a mi živimo u centru Phuketa. Plus ustojamo, svaki kondo ima teretanu, ima bazen i parking, eto, što je, može se reći, luksus za ovde. Evo recimo cene goriva, pretpostavljam da voziš bilo kako vozilo, koliko je tamo košta litar benzina? Tokom COVID-a cena benzina je bila 50 dinara, što je meni bilo fascinantno, jer sam se čuo sa ljudima ovdje koji su mi rekli da stalno cene rastu, kad je ovdje bio 180. Sad trenutno su malo podigli cene i cena je nekde oko 120 dinara, ako pretvorimo ovu. U dinare. Dobro, znači, kada je bio COVID, cena litra benzina je bio 50 dinara, tad je kod nas koštao 134 dinara, ja se vrlo dobro sećam. Aha, tako je bilo. A znači, sada je on oko 120. 120, i sad polako dižu, ali ne verujem da će to da bude ista cena kao kod nas. Ne verujem da će to mnogo sad da ode gore. Da li i koliko ima naših ljudi na Tajlandu koji su sličnom prilikom otišli tamo kao i ti? Ne znam, mnogo. Na Phuketu možda nekih oko 15-20 ljudi koji sad trenutno žive i rade tamo. Kao turista ima sve više i više. U posljednjem hotelu je to bila jedna porodica koja je došla iz Beograda.
To me je bilo oduševilo. Dosta ima naših ljudi koji žive u inostranstvu, kao što je US, i oni su došli kod nas na odmor. To je isto bilo fascinantno kad s nekim pričaš engleski sve vreme i tek onda skontate da se u stvari iz iste zemlje. Dosta naših ljudi dolazi iz Nemačke, iz Austrije, iz Švedske. Tako da, što se tiče turista, ima naših. Što se tiče ljudi koji žive i rade tamo, takođe ima, ali u nevelikom broju. I uglavnom, jednom kad odeš, teško je da se vratiš. Zavisi. Ako preguraš prvu godinu, onda je teško da se vratiš. Znam dosta ljudi koji su otišli, koji su izdržali jednu sezonu i to je bilo to za njih. Samo zbog tog mentaliteta, eto, kao bit će, nema problema, uradit ćemo. Za neke stvari je dobro, ali kada je reč o poslu i nije baš toliko primamljivo za nas sa Balkana, koji smo malo, eto... Slobodniji u izražaju, u poslu, u brzini, u svemu ostalom. Da li ti planiraš da se vratiš kući, da se vratiš u Srbiju nakon nekog iskustva, ili čak te sada srce sve više vezuje za Tajland? Pa kad sam se vratio sad u Beograd, bio sam se prijatno iznenadio koliko je napredovao. Fascinantno je to što možemo da vidimo i opet pune ulice i da svi žive normalno i da su plate čak solidne, da nisu kao pre. Ali nisam planirao da ostane na Tajland, evo četvrta godina već ide, polako peta. Tako da nikad se ne zna šta nosi noć, šta nosi dan. Znači u tom pravcu idemo. Pa dobro, dobro, super. Ajmo sada kada smo na Tajlandu. Evo, i ja želim da idem na Tajland. Možda da posetim tvoj lanac hotela. Ko zna, možda se ja zaposlim tamo nešto. Možda da sredimo nešto. Da, nešto ćemo da vidimo. Inače, evo, ja idem sada kao turista. Šta bi ti meni preporučio? Šta ja to moram da probam, da iskusim pored tajlandske masaže? Eto, recimo. Pa, pored masaže, šta možete vidjeti? Tu su fascinantne ulice, tu su fascinantna hrana, plaže i sve ostalo što ide uz to, barovi. Da li su Tajlanđani dobri gurmani? Svakako. Mnogo više nego mi. To šta je fascinantno kod njih je da oni nikad te ne pitaju kako si, nego te pitaju da li si jeo. Jer im je stalo da si ti uvek sit. To mora da se jede, doručak, to je obavezno kao i u celoj Aziji, ručak od 12 do 1, gde svi sede, gde svi se druže, pričaju, to je sat vremena neprekidnog razgovora uz hranu i onda obavezno je to večera, 6, 7 i ako nešto usput bude, eto, što se tiče hrane. I to jednostavno pretpostavljam da jednom kada si tamo, maltene je sve na dohvat ruke i sve je blizu. Evo, kada smo već, evo ja sam spomenuo tajlandsku masažu, pa bi da se vratim na nju. Koliko košta pola sata ili jedan sat tajlandske masaže? Pa, ako se ide za pola sata, to je nešto drugo, neki drugi tip masaže. A ako se ide na sat vremena, postoje različiti tipovi od masaža nogu do full body. Evo recimo ovaj normalan tip masaže. Normalan tip masaže, pa uglavnom sat vremena nije dovoljno. Već dva sata je to savršeno. Pa ti na već proda tri sata. Pa, zato što za sat vremena tamo se opustiš i dok ovo ono dokrene, to... Gotovo. A ovaj dva sata je šta je preporučljivo, ima par nekih salona koje koštaju oko 1500 dinara i to je super top masaž. Dakle, 1500 dinara? 1500 za profesionalnu masažu. I, pa da, oni su inače poznati kao spa i wellness zemlje. Na kraju, oni možda jeste da deluju onako, ajde da kažem, siromašno, zato što to je na prvi pogled. Ali oni zapravo i nisu toliko, ajde da kažem, siromašni. Mislim, siromašni je nas. Pa, mene je fasciniralo kad sam vidio da je stopa zapošljenosti tokom COVID-a bila 1,65%. To znači da svi rade tamo i svako ima neka primanja. Sad, da li radi jedan posao, da li radi dva, tri posla, to mi ne znamo. Uglavnom, svako ima jedan posao gde radi na mestu gde sam ja na Phuketu. Bar svako radi u hotelu ili vozi taksi ili radi u spa. Tamo je spa kao kod nas pekara, na svakih 2 metara. Čak i ako je jedna do drugih ovako, baš ih ima dosta. Eto, to je, na primjer, meni bilo fascinantno i u početku mi je dosta trebalo da ode na masažu, da shvatim kako je to, wow,
jer opet, eto. Ali to je normalno da čovjek na Tajlandu priušti sebi masažu jednom nedeljno, recimo. Tako je, tako je. Svaki day off kad imam, doduše imamo sad dva dana odmora, pet dana radimo, dva dana odmaramo i bar jedan dan odem na masažu od dva sata. Bar dva sata. Neki put bude i tri, gdje prvo krećeš sa nogama opuštanje, pa onda izvolite u sobu, pa onda sve to kreće, masiranje, da, kako treba. Eto. To zvuči jako interesantno. Evo, ja ću da blokiram jednu kartu, jedno pet masaža. Eto, decembar, predlažem, decembar, januar, februar, mart, to je idealno vreme kada je kod nas sneg. Da se dođe na Tajland kada je idealno vreme, gdje su jake temperature, gdje je sad puno turista, eto šta očekujemo ove sezone. Ajde, pošto nas vodiš na Tajland, koliko mi treba da izdvojimo novca za povratnu kartu do Phuketa i nazad iz Beograda? Iz Beograda cene, ja mislim da kreću negdje od 500 evra povratna karta, da ne spominjem koje su kompanije u pitanju, ako malo proguglate možda nađete, onda ima i druge kompanije koje su, jel te, malo skuplje, koje nude bolji servis, od 600, 700, 800 evra povratna karta, tako da ima različitih. Dakle, ako mogu da znam, između 500 i 1000 evra mogu da nađem kartu povratnu sa prtljagom. Tako je, tako je. I to prtljag, posljednji let koji je bio za mene, bio prtljag 35 kila, sasvim više nego dovoljno. Ne trebate da nosite paštetice i ove. Upravo smo razbili tu predrasudu da daleki krajevi ne znače i obavezno skupu avionsku kartu. Pa slažem se, sad uz ponudu mnogih kompanija karte nisu kao što su bile nekada. Tako da eto, za 500 evra vi već možete da planirate put, imate možda dodatne troškove, eto koliko taksi da vas odveze do aerodroma ili porodica, onda imate viza troškovi, to su 20-30 evra i to je to. Jasno. Ajmo sad da pričamo, kakvi su ljudi, kakvi su Tajlanđani, da li su gostoprimivi, da li su topli, da li im se može verovati, da li ti žele dobro, da li bi te prevarili i tako dalje i tako dalje. Kao i u svakoj zemlji, uvek imamo dobre i loše ljude. Ja sam imao tu sreću da sam uvek nalazio na dobre. Generalno, u suštini, oni su jako drželjubiv narod i njima je stalo da svi imaju dobro vreme. Najpoznatija reč na tajlandskom je "Maj pen raj", ne brini se, bit će sve u redu. Tako da bilo šta da bude, oni kažu ok, ok. I ako bude neki incident na poslu koji bi kod nas neko reagovao malo bučnije i drugačije, možda bi te uvredio, a tamo niko te nikad ne bi uvredio. Svi su na fino, svi se izvinjavaju. Čak i kada oni pogreše, oni se izvinjavaju što su eto dozvolili da to te greške dođe. Što se tiče generalno rada, mislim da oni više vole da se zabavljaju, a rad dolazi na neko drugo mesto. Tako da ako može njima da se prevede rad kroz neku vrstu zabave, onda je to njima bude lakše i bude primamljivije i onda odrede posao stvarno kako treba, bez greške. To zvuči zaista lepo. Mislim, jeste. Eto, prva godina je bila teška dok sam se ja privikao na maj peraj, nema problema. E onda posle kad sam ja shvatio kako u stvari da se sa njima radi, priča, onda je sve postalo mnogo lakše. To zvuči zaista lepo kada kroz neku zabavu ti proizvodiš rad i na taj način zarađuješ novac i tako dalje. Tako, tako. Mnogo je lakše kad se ljudi animiraju. I onda imao sam sreću tu da radim u animaciji dugo i onda kroz tu animaciju sam naučio kako da animiram druge ljude i da ako postavimo golove mi te stvari zaista i odradimo. Evo, recimo, spomenuli smo generalno ljude. Ja sam tebe pitao da li vidiš sebe u povratku nazad u Srbiju. Kakve su ovako u ovom smislu, pričat ćemo i o Tajlanđankama, o ženama. Da li su domaćice, da li su one posvećene porodici? U kom smislu se one zalažu za porodicu i očuvanje jednog takvog kruga? Da li su isto i one tako mekane, da li su dobre, fine, ili sve opet zavisi na koga naletiš, mogu tako reći. Eto, upravo to, na koga naletiš. Nisam imao priliku da se upoštam baš u neke konverzacije sa Tajlanđankama, jel te, dok sve se nije COVID desio. E onda kad se desio COVID, onda smo eto gledali da se više i družimo s njima, ako me razumeš. Apsolutno. Tako da, posle svi ti druženja,
da shvatio sam da i u stvari nisu kao što se nekad pričalo da su Tajlanđanke samo one koje će da ti iskoriste i da te zapare, jel ta, i da te onda šutnu prvom prilikom kad nađu bolje. To u mom slučaju nije bilo, uvek je bilo fair, korektno. Izbližio sam se sa dosta njih, tako da eto, hvala Bogu. Predlažem svakom, eto, ko radi, ko dolazi na Tajland, da to su informacije iz prve ruke kad si ti, da kažem, zabavljaš sa nekom Tajlanđankom, tako da možeš da vidiš i učiš sve što je vezano za kulturu, za hranu, za komunikaciju sa ljudima i naravno za učenje jezika. Da. Pretpostavljam da to pričaš iz ličnog iskustva, ne moraš da mi pričaš o tome, to je tvoja privatna, intimna stvar. E sad, kada pričamo o tim zemljama istoka, Tajland, Tajvan, Koreja, malte ne, taj deo Indokine, ako se ja ne varam. Da li ti se nekada desilo da si upoznao osobu, ali nisi znao da li je ta osoba muškog pola ili ženskog pola i tako dalje? Mislim, oni su mnogo slobodniji narod u tom smislu. Da li ti se tako nešto dešava? To je bilo iznenadilo. U početku sam čuo mnoge priče o muškarcima koje menjaju pol i prvi put kad sam video, bilo mi je onako wow, impresivno koliko mogu da približe sebi nekom ženskom obliku gde imaju sve atribute koje stvarno misliš da je žensko do trenutka dok ne dođeš ovako i dok se malo ne zagledaš u šake ili u laktove ili zavisi šta je u tom trenutku otvoreno. Ali imali smo uglavnom kad su imali neki show, uglavnom su tu bili lady bojevi koji su radili plesne koreografije i sve to nešto. To je impresivno, snaga koje oni mogu da iznesu. Mislim da devojke to ne bi mogle da odrade, neki kvalitetan šok kao što one mogu da odrade. Prijatelji imam par, ali nikad se nisam nešto puno zbližavao, tako da ima i dosta impresivno. Bangkok takođe, kao i Phuket. Ali da odmah da presečemo tortu, dakle u tim zemljama je to normalno, normalno. I na kraju dana i to su ljudi, to su živa bića i normalno. Nema potrebe imati bilo kakve predrasude prema njima. Tako da li sam u pravu? Tako je. Mislim da mi malo više sudimo nego što Tajlanđani sude o drugim ljudima, jer generalno tamo svako živi za svoj život i nema tu mnogih ugovaranja ko, šta, koga, kada. Možete uvek da vidite na ulici muškarce koji su nokti ofarbani, koji imaju šminku ili koji imaju duge frizure, koje su obučeni malo provokativno. To je svakodnevnica tamo. I na poslu i na ulici. Da li mi ovde u Srbiji po tom načinu razmišljanja malo zaostajemo za njima, pošto iz tvoje priče stičem utisak da su oni nekako slobodni u svakom smislu te reči, i što se tiče komunikacije, i što se tiče rada i zabave, i što se tiče drugih stvari. Evo ovako kada uporedimo. Mislim da klima ima veliki uticaj na njih, tako da klima je toplija, opuštenija, tako su oni opušteniji i ne sude drugim ljudima. Kod nas je to malo onako više napeto, tako da šta da kažem vezano za to, da ta neka kultura dođe ovdje da se usvoji teško. I mi kad odemo tamo i opet nama je wow, vidi ovo, pa to uvek se snima, uvek se beleži preko telefona, jel da? Ovdje tako nešto, plašim se da bi bilo nemoguće. Možda i nemoguće. Pa dobro, pričamo otvoreno. E sad, imajući u vidu to gde se nalazi Tajland, ko su najčešći turisti na Tajlandu, ko Tajland najviše posećuje, evo prema tvom iskustvu, da li to bili ljudi u hotelu u kojem ti radiš ili jednostavno da možeš da čuješ razgovor na ulicama, ko su posetioci uglavnom? Zavisi od sezone do sezone, imamo dve sezone, imamo onu glavnu sezonu, imamo kišnu sezonu. Kišna sezona je sad upravo počela nedavno, u 14. aprila tačnije počinje, ali opet eto, imamo ljude koje dolazi iz Australije gde je hladno kod njih i oni sad se sele na Tajland, prvo što je toplije, drugo što je mnogo jeftinije za život nego u Australiji. Tako da trenutno na Phuketu gosti iz Australije su prvi,
A što se tiče toku sezone, mi smo imali dosta ljudi koji su dolazili iz Švedske, iz Nemačke, iz Francuske. Eto, meni bilo fascinantno isto iz Srbije. Tako da, raznovrsno je. A ne možemo mi da bez našeg naroda tu je, kada se čuje taj jezik, odmah je, jao, gde ste, dođite ovamo, ja ću da jeste, vam pokažem. Pa, malo je drugačije, zato što meni na... Na beđu, pretpostavljam. Na beđu, da, piše Miki na engleskom. I onda ljudi kad vide, oni ne znaju odakle sam ja stvarno i onda tu kreće priča i onda čak i kad imamo neke srpske goste, ja prvo pričam na engleskom i onda kažem, joj, ja znam par reći iz srpskog jezika i ja kažem, ako je neka devoja, kažem, lepa si i tu kreće smeh i oni, wow, odakle ti to znaš i onda kreće tu neko upoznavanje pa i tek posle pola sata sad kažem. Kroz smeh i tako da pa to baš, bude uvek zanimljivo. To je baš onako skriveno sa tvoje strane. Zamolit ću režiju je također ako možemo još jedan put da pogledamo one prelepe slike, ne bi li nam ugrejali domove i malo, još malo zaparali oči. E sad, pretpostavljam da se vratimo na trenutnu situaciju na istoku Evrope, pretpostavljam da su također Rusi i ti slovenski narodi na istoku Evrope takođe redovni i česti posetioci Tajlanda i tih zemalja kao zemalja koji su malo jeftiniji za odmor nego jug, to jest jugoistok Evrope. Tako je. Pre COVID-a Rusi su bili prvi gosti, mislim, najbrojniji gosti koji su posećivali Tajland, posle njih Kina. Mislim da je to bilo nekako ravnomerno. Dosta njih imaju tamo apartmane koje su kupili i Kinezi i Rusi. Međutim, kako je COVID krenuo i kako je posle se desilo ovo što se desilo kod nas, sve manje i manje njih dolazi, Kineza uopšte, a Rusa onako. Ima neko ko se trajno preselio, tako da imate delove Puketa gde samo Rusi žive. Dosta se priča ruski, ja sam tamo ruski, mogu reći, slobodno i usavršio, pošto smo dve godine neprekidno radili samo sa njima u jednom hotelu, imali smo 90% Rusa tokom cele godine, tako da generalno čućete na ulici i vidjet ćete u menijima engleski, ruski i tajski jezik. Svaki put kad uzmete nešto da pogledate za hranu ili za masažu, tak i billboardi svuda su ispisani na ruskom jeziku. Dakle, kao što smo mi Srbi turisti, recimo, ajde da kažem, za jednu Grčku, tako su i Rusi na Tajlandu. Baš tako. Da li oni i dalje posećuju imajući u vidu to da je trenutna situacija takva kakva jeste, da se ne uplićemo u to, nije to tema, da li oni i dalje putuju na odmor u Tajland bez obzira na trenutno tu situaciju? Pa sad je malo teže da se putuje, koliko sam ja čuo od njih, vezano za vizu, vezano za letove, tako da nije jednostavno kao pre što je bilo. Pre je bilo dosta aviona koji su direktno leteli iz Moskve do Puketa. Bilo je dosta agencija koje su radili, jakih agencija, i to je uglavnom bilo 6 mjeseci se radi kad je ovdje zima Tajland i onda 6 mjeseci Grčka ili Turska. Ista kompanija je radila, tako da je dosta njih bilo, ali eto, kao što možemo da vidimo, u posljednje vrijeme nije kao pre. Da. Ajde kada pričamo sada, da se vratimo na narod. Kako oni žive? U kakvim kućama žive? Mislim, sigurno je da su naši gledalci iz priče čuli da neko živi u kolibama, u improvizovanim kućama, opet neko ima i vilu i tako dalje. Šta je njima važno? Da imaju dobru kuću, da imaju dobru platu, da imaju dobra kola ili nešto treće? Najbitnije, šta sam ja mogao da vidim na Puketu, je bilo da imaš dobar kola. To je kao neko merilo tvog statusa. A kuća dolazi tek na možda treće mjesto, četvrto. Isto fascinantno je da svako drugi ima najnoviji iPhone, najnoviji auto, koji otplaćuju na kredit, naravno, ne na cash. A kuća, uglavnom se živi, to je jedna sobica, kuhinjica i to je to. Ima dosta ljudi koji žive baš, bukvalno kao što kažeš, u kolibama, gdje je napravljeno od lima, sastavljeno sa par strana i to je to. Malo blata, malo trske i to je to. Ali bukvalno lim, ja sam bio impresioniran kad sam vidio uslovima koje žive i žive. I žive, žive normalno. Ali auto mora da bude nov. I to uglavnom je pick-up veliki da mogu svi da stanu pozadi, jer to potpuno normalno kod njih da vidiš neko koji se vozi u onom kamionetu i da ima 20 osoba pozadi. I da se to vozi 100, 120 na sat autoput.
Isto fascinantno je za svaku brzu vožnju koju ti dobijaš kaznu da je cena samo 1500 dinara kazna i bez poena, bez ničega. Ili za kacigu, ili kad nemaš dozvolu, isto ti je kazna samo 1500 dinara. A dobro, to sve ima svoje i posljedice i prednosti i mane. A što se tiče porodice, koliko oni otprilike jedna porodica prosječna ima dece? Evo jedan bračni par, koliko oni dece imaju? Da li su mašine za proizvodnju dece ili ovako kao mi u Srbiji jedno, možda dvoje, to i to, ako baš... Šta nisam znao pre da je Phuket, da na Phuketu ima dosta ljudi muslimanske veroispovesti i čak neki 35%. I kad su oni u pitanju, imam mnogo više dece nego kad su u pitanju budisti. Uglavnom je to dvoje, troje deteta. Uglavnom vezano za sve vere, da. Tako da ima i dosta mladih, kao nažalost i ovdje, koje nemaju decu, ali vreme se menja, jel da? Tako da se i prioriteti menjaju isto kod ljudi. Dakle, što se tiče njihove generacije, podmlatka, oni napreduju, dok mi malo tu i tamo kuburimo. Generalno, jako je poželjno i to je neki pritisak od strane porodice kad oni imaju već nekih 18-19 godina, da već imaju devojke prvo dete. I znam mnoge devojke koje imaju 24 godine, već imaju dva deteta i decu ostave kod mame i tate da ih čuvaju negde na selu ili u nekom drugom kraju, a one dođu da rade na Phuket. Mnogo je njih koje imaju malu decu i koje rade, da. I što se tiče njihovog obrazovanja, oni su pretpostavljam isto u ovoj COVID varijanti isto imali online časove, spomenuo si da imaju najnovije telefone, pa što ne bi imali online nastavu i tako dalje. Tako je, što se tiče škole, uglavnom svako završava neki fakultet vezano za hotelijarstvo ili industriju, ali uglavnom svako završava. I šta je isto impresivno kod njih, da oni kad studiraju, oni to ne plaćaju kao što mi plaćamo svake godine, nego se to otplaćuje na 20-25 godina, pa svake godine po malo 150-120 €. Da li to zato što je njihovo obrazovanje skupo ili zato što im je takav sistem? Mislim da je takav sistem. Mislim da se ne razlikuje mnogo od naših cenovnika koji je ovdje u zemlji. Da li je tamo važno o tome da li si završio fakultet, da li si doktor nauka ili imaš osnovnu srednju školu, da li plata zavisi od obrazovanja u jednoj takvoj slobodnoj zemlji, kada se vratim na početak? Mislim da plata zavisi od nekih drugih faktora, iz koje si porodice, odakle dolaziš, kakve konekcije imaš i tako na konto toga ti možeš da postaneš menadžer u nekoj firmi ili nešto. Uglavnom je to preko poznanstva, ima, ne kažem da nema, i kad se ljudi trude, kad rade, svakako postoji to, ali opet kad ti imaš neke konekcije, malo je lakše tamo. I pošto se polako približavamo o kraju tvojom gostovanju, da li se ti tamo osjećaš sigurnije nego na ulicama grada u nekim kasnim satima? Svakako. Ti komotno možeš da ostaviš ključ u skuteru i da ga zatekneš sutra na isto mesto. Što mislim da to možda ne bi bilo baš ovdje. Ne bi se desilo, da. Tako da i slobodno možda ostaviš auto, otvorene prozore, niko ništa neće da ti ukrade ili pozajmi, kako da se izrazim. Tako da čak i kad šetaš ulicama, ja do sad nikad nisam vidio tuču na ulici. Evo, koliko sam tamo 4-5 godina, nikad tuču nisam vidio. Fenomenalno. I evo pitanje za kraj, bukvalno kratko, kada se vraćaš nazad na Tajland i da li ćemo moći da sa tobom uradimo jedno Viber uključenje kao što je to bio raniji slučaj? Svakako, što se tiče Viber uključenja, naravno uvek raspoložen da se čujemo i da se vidimo. Što se tiče povratka, 6. je let, 7. sam već tamo, 15 sati sve traje ukupno let, nije mnogo, nije ni malo, okej je, ne dolazimo svaki dan kući, jel da? Fenomenalno. Miloše, mnogo ti hvala što si bio gost ovog ranog jutra i što si sa nama podelio jedne tople i lepe informacije. Mi ti želimo srećan put. Čujemo se sa novim pričama. Hvala vama, Jovane, prijatno.